Reality zvezda Luna Đogani u toku jučerašnjeg dana uživala je u šetnji sa majkom Anabelom i ćerkicom Mijom, a njen suprug Marko Miljković nije im se pridružio. Marko i Lunu i Miju dovezu do jednog šetališta da ih je čekala Anabela, pa su njih tri prošetale bez Miljkovića. Atijasova je sve vreme nosila unuku, a u nekoliko navrata je i fotografisala ćerku. Njih tri su uživale u lepom vremenu, a na iznenađenje mnogih nije im se pridružio Marko, za koga je Anabela tvrdila da su sada u dobrim odnosima. Kako se ranije spekulisalo, Anabela je retko dolazila kod Lune i Marka, te se majke i čerka uglavnom sastaju napolju ili u stanu u filmskom gradu koji pripada Atijasovoj. Pre susreta s majkom, Luna je objavila snimke s Markom iz automobila, ali on očigledno samo odigrao ulogu vozača i nije želao da provodi vreme sa taštom. Sve to daje sumnju da oni ipak i dalje nisu u dobrim odnosima.